Kaj je, bem, ti mater! Ja iz penzionog, loše mi je. Warner Bros. I Nova linija kina predstavljaju... Da nisi čero pogriješila! Možda je malo u haos. Ja buđavosti, evo ga, kesa. Jesmo to našla, onaj moj ček od prošle PMZ-e. Kovako sitno napisao dupe ga ne jebala. You're here is Winterfire. Kad se samo sjetim. Sad kad joj šmugnem. Mnogo me veselila čestitka ova. Zašto zapi? Evo ti ga kurcin čaj. Hvala. Sad malo šerifa. Ah, ja buba nekakvi. Moja ti, imam ti ja tu neke buve. To ti mene živu izuje na cijelu. Ne vikla. Pi, da bog da se zagrcnula. A znaš šta pričaju ovdje u selu? Ko kod mene preživi, taj umro nije. Koji kurac babo milo. No, dem reci, imaš li ti buva u kući? Kakve buve? Pa gubavi. Oj bože, vruća sam. Ispekli se uštipci. Sjed tu s mirom, sad ću ja doći. Ja ne jedem glutenske uštipke. Ne, ješćeš. Ja bože, oprosti, kakve ste ovo nakaze po zidovima? To je moja mater i njena sestra kad su bile mladicu reci. A sad vidim na koga si. Ne, ja tličim na moga ćaću klovna. O bože, mili jabuljava čovjeka. Bože. Voliš li ti da razgolitiš kad svoju guzu? Voliš li ti da budeš nudista, a? Oto, film koji će vam naježiti dlake i na intimnijim dijelovima.